Vidimo nas ponovo u Instant Gaming, ovdje je Aleksa. Danas nastavljamo put kroz šumu. Snima me gospodin Oge. Ajmo Oge, idemo po šumu. Inače u ovim ranijim klipovima sam ja snimao. Hoćeš? I tu je sa nama Nikola Dimitrijevski. Sad sam pitao da li bi želeo da bude u klipu, rekao je da. Ali vi smo se da kažem. Nešto plastično. Daj Ogi. Pa žao sad snimaš ovako, brate, nemaš pojma da snimaš Ogi. Ne. Pazi piskra. Dobro, rećemo. Evo sad sam ja preuzeo snimanje. Što Ogi nema pojma da snima. Znam da ne znam da snimam, ali znam da slikam. Dobro, hoćemo levo ili desno? Pa pravo. Ovako, idemo pravo. Mislim kako ti hoćeš. Ti znaš što pa ovo mi se nasviđa. Dobro. Ej, sad ćeš ti tu. Ko te stavi? Malo sam mu pokazao batinice. I tamo mislim da nećemo moći da vam staviti. Hoćemo levo ili desno? Pravo. Znači desno ili levo. Znači levo. Dobro, idemo sredinom. Znači idemo napred. Da. Kako moćno ovdje, brate? Ja! Jesi dobro, Ogi? Da, nešto me ograda. I opet, ili idemo desno ili... Aaaa, plaćeno, what the fucking bitch is that? Ne znam ni šta sam... Aaaa! Ne znam ni šta sam rekao. Što, brate, bačena mi je bila po licu. Dobro, ja Okej. stavijam. Ćemo levo, desno i još desnije. Levo. A da su, ovdje nikad nisu bili. Mislim ni ja. To dobro drugo, penjem. Da. Malo Čujem ovaj teren. Ovdje je malo jezivo. Čuo se neka strašna muzika kao... Pustio sam goluba. Ili je to od aviona? Jeste, od aviona. Pustio sam goluba. Moraš šta? Ajmo polako nazad, zašto ja tamo neću idem, zašto mi je jezivo, vrate. Onda ti jezivo znam celu šumu na pamet. Pa ja! Ajde, idemo ovuda. To je put ka terenu. Znam. Dobro, hoćemo ili ovam. Ili ovam. Hoćemo ovuda, ovuda ili ovuda. Bravo. Dobro, pa ćemo onda, hoćemo desno ili levo. Kako ti Desno. Levo. Ujebo, samo. Ne da je Dobro. I ajmo desno. A to će onda biti kraj. Pa možemo da prolazimo kod ovaj dan. Evo ga ljudi, kod onog dela. U prvom ili drugom klipu, ne sjećam se. Ili našem budućem studiju za Real Survival. Ajmo malo da se odmorimo. Čekaj. Stavi pauzu. Samo da namestim kameru. Jaj, brate. Ipak je dobro prirodno. A ne vidim da li sam dobro stavio kameru. Ja mislim da nisi. Mislim da se samo ja vidim. I ti sada. Nikola, ja mislim da se ne vidi. Aj pa više. Dobro, nadam se da vam se sviđa ovo moje ime Instant Gaming. Ako se vidimo. Da. I nadam se da vam se sviđaju moji klipovi, ja sam zanimljiv i tako to. Pišite u komentarima. Da, napišite u komentarima i da li želite pitanja i odgovore sa mnom. Njim. I sa mnom možda. Ogi, ko tebe šta pita? Ovo što se pored mene. What? Dobro. Ok, gdje ćemo sad? Imat ćemo tamo, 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 tamo ili tamo. Tamo. Ili tamo. Tamo. Dobro, znači idemo Ili tamo. ostavimo ovdje. Ili ostavimo ovdje. Bolje da idemo tamo. Ajde A kažem sad? jedan vic. Ajde. Ide Nikola i udari ga bojler. Bojler. To nije šta. Zesam se. Eto, smiješan ovaj vic. To sad neću pričati vic, sad ćemo kasnije. Dobro, ja gađam kameru. Nemoj da gađaš kameru, ja ću da gađam kameru. Gledajte, ljudi. Bravo, Masi. Top kod je se. Dobro, Nikola. Gađamo kameru. Kameru. Sad Ja će sam se pogodio. desiti. Kiša lišća. Ej, brate, poklopio si ovdje. What the fuck? Hoćemo se penjemo na ovo. Ne, Aleksa nema. Sjećaš da ja ne mogu.
On ne bi mogao da... Hajmo snimimo kako se penjete na orah. Ajde. Ajde. Hoćeš? Meni sve Ej, evo ga, buljevi, zezam se. Mali ninja. nisam stari. 10, brate. Ništa laže, brate. Ništa laže. Oj. Dobro, zezam se, malo ljudi stariji od mene, samo 2 mjeseca. Jesi sigurno stopirao video? Ne, pa krenuo sam. Ajmo. Da, Snimaš kako se penjemo na orah. neću. Evo, tu je neka kao bušotina koju smo pronašli. Da, tu se mi penjemo. Opa. Gledajte ljudi, super zabavu. E da, to je bilo lako. Pazi malo. Stani. I moram lepo da postavim kameru da ne bih morao da... Ekstra. Idemo gore dole. Stani, pomeri se Nikola, pomeri se. I ti Ogi. Samo da im pokažem koliko je ovo dobro. Nije baš dobro, ali dobro. Dobro je kad kreneš da padaš da čuvati za to. Ali mi se super penjemo, tako da ne možemo da padnemo. Ali ako u slučaju neke opasne situacije, možemo suvati. O! Eto Nikola! recimo ove. O, baš kako si me ziznuo. Ja! Da, ti! Da, to je njegov taj retarirani. O, pogled. Kad kaže to jo! Nešto mu je palo. Ništa je palo. Pao sam na šunak. Jedino se meni ništa ne dešava, njima se sve dešava. Okliznuo sam se. Si stopirao video, nisi? Nisam, stani. O, brate, jo, Ogi! Ti ne stvaraš probleme. Meni bocilo više u oči. Nasilnike. Uvijek imam pištolj od drveta, tačnije od gore drveta. Ček da pokažem gledalcima. Gotovo. Jebote. Izvinite zbog psovke, nema veze. Ovo je pištolj kojim ću da ih ubijem. U drveta je. Aleksa, pravi se mrtav. Sad pomade! Uče mi pištolj. Nisam ovo provalio. Dobro, uzmem s njom. I leti štap. Nije koliko ovo slabo. Preslabo, ja bih rekla. A da boli me, ne mogu Pazi baš... glavu. Ha? Pazi glavu. Baš me boli ruka. Ja. Ajmo da se kažemo niz onu ruku, hoćemo li? Aj, na koju ruku? Pustimo. Ste dobro? Napada me drvo! Ogi! Napada me drvo. Da malo šuntava, dobro. I da, možda ću ja uskoro da napravim svoj YouTube kanal. Da se zove... Neću se, nemoj da govoriš. Još nisam smislio ime. Tebe! Daj mi ruku. Dobro, ljudi. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ovaj video je bio malo duži. Što je bilo to što se tiče ove epizode. Ajmo sad svi, samo... A da se penjemo? Nećemo. Dobro. To je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se sljedećoj. Pozdrav! Zdravo.